Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi vlog. Dragi gledalci, dragi prijatelji, dragi Jagođani, dragi Srbi, dragi Evropljani, dragi svi. Danas pričam razliku između vegetarijanaca i vegana. Znači, svi mi znamo da vegetarijanci oni ne jedu meso, a vegani ne jedu ništa što je životinskog porekla. E sada, to je realnost. Ali šta je zapravo prava razlika? Prava razlika je u tome što vegetarijanac ne jede meso i čovjek živi svoj život, za njega je zdrav život, nikoga ne dira, mislim on ne dira nikog, jede šta jede, hrani se kako se hrani i uživa u životu. A vegani, oni vole da seru drugim ljudima, ne smeš da jedeš meso, to je, ti si ubica, ti ubijaš nevine životinje, zamisli da tebe neko ubije tako, nekog tvoga, neko tako i lupaju gluposti. I ne dozvoljavaju drugim ljudima da žive. Normalnim ljudima. Znači, normalni ljudi su ljudi koji jedu i meso i koji su vegetarijanci. Znači, ti jedeš, živiš svoj život kako ti misliš da treba i to je to. Znači, niti diraš nekoga, niti neko tebe dira, logično. Znači, što bi neko tebe dirao bez razloga. Ali ako ti sereš drugima, ne smiješ da jedeš meso, ne smiješ mleko da piješ, ne smiješ ovo, ne smiješ ono, tebra što jedeš ti biljke, pa i one su živa bića, što ih čupaš. Ako bi tako gledali, a tako? Tako da, isto, ne kapiram njihovu logiku. Ja ne jedem meso, hoću da sačuvam bar jedan svinjski život, kravlji život, ovčji život itd. Bato moj, to meso svejedno stoji u klanicu. Znači, to meso stoji tamo u Mercatoru, u Maxi, u Tempo. Znači, ono stoji tamo i stoji. Znači, ti što ga ti nisi kupio, on mrtav pa mrtav. Znači, to nema šta, znači, ništa ti nisi, nikoga nisi zaštitio. Znači, bato moj, uživaj u životu, jedi šta ti se jede, jedi govna ako hoćeš, ali pusti druge da žive svoj život. Znači, ako si ti vegan, a ja jedem meso kao što jedem, pusti mi da jedem meso. Znači, nemaš ti potrebe meni šta da pričaš, ti nisi čovjek na mestu, jedeš meso, ti si ubica životinja, jedem ti mater. Znači, jedi šta jedeš, slobodno, ne diraj druge. O tome se radi, znači, ako vi smrdljivi vegani ne jedete meso, lepo dođite u restoran, negde sedite i jedite, pitite, ali ima neka, a mogu izađem u bašu da pasem travu. Znači, slobodno tako uradite, pošto meso ne jedete. Znači, slobodno tako uradite. Pustite nas da uživamo u životu i mi želimo vama da i vi uživate u životu. Znači, nemojte meso da jedete ako ne želite, nemojte životinske proizvode, samo ne dirajte nas i mi ne diramo vas. O tome se radi. Znači, ako ti se pase trava, pasi, nas pusti da uživamo u životu. To je, znači, svrha svega. Živi i pusti druge da žive. O tome se radi. Znači, vegani, još jednom, pamet u glavu, jedite šta vam se jede, ne dirajte druge. Ako vam se pase trava, pasite travu. Znači, kao što rekoh, vi ni jednu životinju niste zaštitili tako što ne jedete meso, jer je ta životinja zaklana pa zaklana. O tome se radi. Znači, ona stoji tamo u klanici i to je to. Hvala vam ljudi, vidimo se u sljedećem klipu, spremamo jedan opasan specijal. I vidimo se vrlo uskoro. Opasan vlog vas prema. Ćao!